Dobar dan, braćo i sestre, dobrodošli u moj treći video. Ša ima burac, ša se radi burac, ša ima burac, ša se radi burac, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si. I eto, ljudi moji, ajde da krenem odmah da vam pričam o svom nekom odrastanju u tom Mladenburgu i o prvim susretima s ulicom. Kad kažem prvi susreti s ulicom, ne mislim da je to neko gangsta odrastanje, ali opet odrastanje jednog malog varošanina sa banditima u nekim ludim vremenima. Eto, aj počnem sa tim krajem u kom sam odrastao, to su takozvane vojne zgrade. Znači, idu vojne zgrade, pijaca pa moja kafana, to je centar grad. Svako jutro bih recimo pratio oca kako silazi iz grade i ide kroz pijacu, mogao sam da ga vidim kroz terasu. Odlazi u kafanu kad vidim da on zamakne ja u frižider, znači ulazi, uzima se kolandez jaja i šuri se zebec koji je bio preko puta, to je čuveni frizer mladenovački. Svaki dan sam ga gađao jajima dok u jednom trenutku otac to nije saznao i onda je naravno bilo... I životinju možeš da doteraš u red, a kamoli mladu usijanu glavu. Sjećam se u jednom trenutku bata neki se parkira kamionom tu donio neke paprike, a Fly, moj komša i ja, uzeli kesu vode, bacili na teču, pa bacili kesu vraš da ga zacementiram. Bata izvali desmo, mi penje se u stepenice, lupa na vrata, jebe majku. Komšijska vrata Filipova, Flajeva, Keva izlazi, jebe ona njemu majku, on joj objašnjava o čemu se radi, onda nam oboje jebu majku. Mi otvaramo vrata, Mira nabada Flaja, razumiješ, Flaj na dupe, zove mog Siđima, dolazi Siđim. To su bile neke prve batine koje smo dobili, ali to nas nije smirilo da nastavimo da pravimo sranja. Nakon toga smo krali lubenice tu, jer jebi ga, bilo nam je na izvolt kamioni sa lubenicama, tako se noću uvek pravila neka organizacija da se kradu. Sjećam se Žika Trodon kad je uvatio umjesto lubenice lika za glavu koji je spavao tu, tu jurljava bila, to je čuvena neka priča. Nakon toga, 7-8 godina, krećem rolere da vozim, koji dan danas vozim profi, baš dobro, već sa 7-8 godina sam skakao sa rampe. Postojala je ta neka mladenovačka ekipa roleraša koji su bili ozbiljni bandiri, oni su svi stariji 7-8 godina, 6 od mene, i vucarali su me sa sobom, jer su vidjeli da sam nenormalno malo Siđimovo dete koje nema strah, skačem sa skakaonice, padam na glavu, vučem se, zakačim se za Golfa GTI-a trojku, ona svuče kroz grad na rolerima, upale mi se točkići. Tako da su me vukli sa sobom, bio sam im interesantan, i jedno smo otišli da krademo šljive u kraju do, i sjećam se su mi dali kuticu šibica zebra. Sad su i dan danas su zebre pune trave, tako da je to moj prvi susret sa 8 godina sa vutrom koji sam uštekao u gaćice, a njih su poslije uhapsili panduri. Lik izašao da im kaže da ne beru. Sjećam se da je Joško nabo lika, tu je policija došla, ja sam gledao to sa brda nekog i uvatio sam prtinicu onako mali sa sve vutrom. Naravno nisam tad probao vutru. Poslije jedno 2-3 godine, 90 godina si imao, priput sam video heroin na stolu. Dan danas vučem averziju prema tom heroinu, jer sam vidio šta je sve ljudima uradio i pogotovo tim ljudima s kojima sam odrastao, tako da eto, veliki sam protivnik te vrste generalno droga. Ali i gledao sam da zaobilazim poroke, naravno bilo je poroka, bilo je svega i svačega, malo ovo, malo ono, ode se na svadbicu, ali sve to nešto kasnije, nekad sam bio mal. Naravno treba biti umeren u svemu i u krajnjem slučaju ne treba ništa od toga probati, ali to sve zavisi od okolnosti u kojima ste odrasli. Jebi ga, ja sam odrastao u takvoj ekipi, ali na kraju krajeva ja sam ispao sasvim normalan, odoleo sam svemu tome, čak i kad sam radio neke te stvari, znači ne pričam o heroinu, o tome neću ni da pričam, alkohol i tako te zajebancije, to je bilo ono neka srednja škola, tako nešto, ali evo ja sad ni ne pijem, niti duvam, eto malo varim pljugice i to je to. Mislim da treba sve u svoje vreme. Pa da nastavim. Znači, neko bezbrižno odrastanje, pored svih tih ludarija, verujem da ste i svi doživjeli to, generacija od 82. 3. 4. 5. do ovamo 92. 3. Živjeli smo tim nekim, da kažeš, srećnim vremenima, opet su bila nesrećna vremena po narod, ali nekako je postojao neki duh u narodu i bili su puni krajevi, klinci su se igrali, nije bilo naravno toliko, to jest nije bilo uopšte interneta i telefona i tih gluposti, s nego smo visili svi po kraju, igrali smo futbal. Na kraju selim se u taj kraj čuveni kod Klempavog prilepka mog saputnika u kampanji, znači završavam prvi, drugi razred, odlazimo gore, postaje mi Klempavi najbolji drugari, tu kreću isto posebne ludarije. Krade se fića, gura se ni stepenice, 200 stepenika, nas 19 u fići i na fići, haos, policija dolazi tu, mi bežimo ko klinci, ko buba švabe, ali smo se bavili sportom. Ja smo pravili sranja, ali smo se bavili svi sportom i svi su nešto svirali. Ceo kraj je bio u fazonu rock'n'rolla, grunge-a, bilo je rap
rapera, svi smo taj neki metal fazon furali, čak i Mičko koji je imao prvu igraonicu tu, ovaj pored imao studio gde su bili bubnjevi, gde se vežbalo, svi ima Matori je imao tad kao bend i onda smo svi tu visili, svi smo svirali, tu sam naučio bubnjeve, ajde da kažeš da sviram, ovaj, bilo je onako nekako zdravo odrastanje, igrale se ono Jure traže pa ono bombardovanje, ta ludila, sećam se prvi put kad je pala bomba, da Klempavi ja smo tu bili ko neke kruške, kako je pala bomba, ja sam pao sa kruške, to ću pamtiti do kraja života. E sad, postoji taj čuveni teren na kom sam ja imao konvenciju kada sam se kandidovao za predsjednika Srbije, to je ovaj teren, ovaj, tu je stajao jedan gol koji dan danas stoji, to je neki ovaj fi. I sećam se da je bila fora da ko se s dalje tačke zaleti i uhvati za prečku, ta je faca. Naravno, mladi majmun Siđimov se zaleti sa 26 sterca i skoči, a Buraz, video sam da u skoku, da ne postoji ovaj, kako se zove, kako serem da sam vidio u skoku, nisam vidio ništa u skoku, nego posle se ispostavilo da nije stajala betonska neka betonska ploča koja je držala taj gol, bila je pomeren. Ja kako sam se uhvatio, meni su noge prešle napred, od sile, op, gol je krenuo sa mnom da pada. Sjećam se samo da sam rekao, Kliča! Kliča, moj brat je jedini bio tu, pimpovo je sa strane, to je inače lik koji 20.000 je ispimpovo, razumeš? Ovaj, on je pimpovo tu ceo dan i ja sam rekao, Kličo, i tu mi se ugasio ovaj film, nisam osjetio udarac, mene prečka, znači kako sam padao, mene prečka, ba, tabola u zemlju i ja stvarno me smrvila sa tih nekih 2 metra. Ovaj, polomila mi je celu facu, sjećam se da me on vodi ono kući, je meni se pali film na pola livade, opet mi se pali kad ulazim u kuću, Keva, naravno, šećer u vodu, havarija, na šta kaže Matori? Ma neka ga bre mala, neka legne tu malo, stavim mu samo obloge da mu spadne to. Šta da spadne, čale, izrasla mi druga glava, ovdje stoji glava, razumeš? Kao neka ga nek legne, šta da legne bre, druže bre, dete bre, ono umire. Odvoze me na urgentni, maksilofacijalna, sređuju mi vilice, obe vilice su mi popucale, njonja mi je eksplodirala, ali mi nije mi čelo. I oporavio sam se za nedelju dana, sva sreća, to je sreća je postojala da sam uopšte preživeo. Sutra dan je doktor došao i rekao da je momka nekog moje godište u Smederevskoj Palanci ubila prečka, a njega je udarila ona drvena prečka. Pa sad zamislite vi koja je to ono sreća i nesreća, da je momka udarila bukvalno drvena prečka i ubila ga, mene udarila na gvozdene i ja sam nekako preživeo. Baš mi je, sećam se, u tom trenutku bilo onako krivo, jer sam osjetio tako mlad, kao nepravda neka, kako je to moguće. Ovaj, i kažu da posle svega toga, ovaj, išla je priča kao mali Siđimo, od kad ga je udarila prečka, poludeo je. Tad sam krenuo da slušam punk, da se šišem na čirokanu, zipa čirokanu, znači da se sjenja u šaku i mažu izlozi, da se trči go po ulici, da se svira, imaju svirke, da se cirka. Sve to bilo onako dosta umereno. Sad zamislite vi umereno kenjanje u šaku i mazanje izlog. Eto, viš kako serem. Ovaj, pravio sam budalaštine. Krenuo sam poslije u srednju školu. Tu sam krenuo da treniram, nabacio 15 kila. Znači, samo sam šikao. Znači, ništa, bio sam veliki protivnik vutre i svega toga. Samo sam šikao, išao sam po punoletstvima. Ovi stari, pošto sam se družio sa starim generacijama iz gimnazije, svi su me zvali na punoletstva i onda je to bilo kasapljenje svaki dan. Ali sutra dan se odlazilo na trening. Sećam se, sam nosio tad fazon, sam imao onu škotsku suknju na ovaj dole landaron pišone, naravno nema gaća i ovaj, to je bila glavna fora, razumeš, kad se našikam samo da prebacim ovaj suknjicu, razumeš. Posle sam otišao na faks i ovaj, tad sam krenuo da duvam. Tad sam duvao kao rakunčina, ovaj, ali sve u svoje vreme. Eto, neko je i ranije krenuo duvao, ja nisam, recimo, zato što smatram da ako si dovoljno tako mlad da u srednjoj školi duvaš neki u osnovnoj, da ovaj možeš lako da zatupiš i glupiš i sve, viš kakvi su klinci ovi svi i naše generacije koji su varili, svi su ostali krđevi jer se samo vari i ništa se ne jede, tako da ako se već bavite porocima, mislim da to treba sve na vreme raditi. Naravno da ne savjetujem da iko ima ikakav porok, ne treba se drogirati, ne treba ni piti, o kocki neću ni pričam, to je najveća glupost na svetu i najopasnija glupost, to nikad nisam radio, ali mislim da treba sve te ludorije proći na vreme kad si mlad, kad organizam može da ti izdrži sve to i da se treba što pre fokusirati na prave stvari. Treba graditi karijeru, treba se boriti za sebe prvenstveno, kad kažem za sebe, treba raditi na sebi, ne da se boriš za sebe samo da sve tebi bude, sve je moje, nego treba raditi na sebi, treba se fokusirati da se stvara neki profit. Da me ne shvatite pogrešno, nije mi profit na prvom mjestu, već su teška vremena i ovaj, ne mogu roditelji da nas izdržavaju, tako da ovaj, znam da je lepo kad ti roditelj da 300 dinara, lako se navikneš na to svaki dan, 300, 200, 300, 500, 200 i onda se učauriš i onda puši Jana, brate.
sata sediš kući, smrdiš, nemaš ni devojku, nemaš nikog, tako da to pre se batalite tih ludorija i krenite da radite na sebi i da se bavite nečim, zaposlite se, radite, pa onda posle stvarajte, kao što sam rekao u prethodnom klipu, stvarajte sopstveni biznis. Trudio sam se da budem realan i samokritičan i da pričam otvoreno o svim stvarima. Eto, kao što sam pričao o tim porocima, pričat ću još, ima hiljadu nekih tema, ali eto samo na brzinu da još jedno 5-6 klipova, mislim da ću se uigrati totalno, da vidim šta vas interesuje, da vas ni ne davi, ne želim ikog da davi. Tako da, budite svoji, radite na sebi, nemojte da se drugirate, možete nekada popijete, poduvanite nekad, ali budite umereni. Ljubi brat, vidimo se za 3-4 dana. Yeah! Pivot na pet kona noši, šta ima, gde ste pošli, bil komena u Šumadija, svaki dan jedem ro...